Kompanija MK Group je već tradicionalno šestu godinu za redom Košarkaškom savezu Srbije omogućila organizaciju sportskih priprema za svetsko prvenstvo u Kini u hotelu Grand na Kopaoniku. MK Grupa već šestu godinu za redom podržava košarkašku reprezentaciju Srbije i nama je zaista zadovoljstvo da možemo da ugostimo naše reprezentativce u hotelu Grand na Kopaoniku kako bi se što kvalitetnije pripremili za svetsko prvenstvo u Kini. Tokom konferencije za novinare, organizovane povodom predstojećih priprema i učešća naše reprezentacije na Mundo Basketu 2019. selektor Aleksandar Đorđević govorio je o detaljima priprema na Kopaoniku, pripremnim utakmicama, ali i predstojećem takmičenju. NBA ekipama, prema tome, ali sve ćemo isplanirati, pa ćete verovatno u par nekih dana, koliko doći da nas pozdravite, vidjeti ko će sve da krene, ali mislim da ćemo otprilike polako na Kopaoniku uz par nekih zakašnjenja, nevezano samo za te i obaveze u ugovorima, nego i neke lične stvari, ali da ćemo biti vrlo brzo kompletni. Moj zadatak da ih prevarim sve, da ih što pre dovedem gore, a oni će sami da se zažele čim vide loptu i to je onda kraj. MK Grupi njene članice, među kojima je i MK Mountain Resort, kontinuirano pružaju podršku razvoju sporta u Srbiji, a partnerstvo sa Košarkaškim savezom Srbije traje više od pola decenije. Direktori kompanije MK Group Aleksandar Kostić, Jovan Purar i Aleksandra Stojanović ispratili su naše reprezentativce i poželeli im puno sreće. Svi zaposleni MK Grupe našim košarkašima žele puno sreće.